Tako je, vratio se. Tom je spreman za novu zimsku pustolovinu. Mislim da znam što sada žele raditi. Samo malo. Čujete li i vi to? Veliki pas. Ogroman. Zaista je velik. Veliki pas se doselio u susjedstvo. Gle kako je velik. Što radi taj pas? Tom i maca miš bježe odavde. Zašto je susjedov pas ovdje? Možda postoji neki drugi način da se skupa igraju. Mace, pazite! Tko će spasiti Toma i macu miš? Pridružite se avanturi u Tom i novi prijatelji. A kao što znate, svi mogu plesati, pjevati i vikati u filmu o Tom. Vidimo se uskoro!